da večeras jednim velikim aplauzom pozdravimo sve vas koji ste prvi put u centar crkvi. Dobrodošli. Jako nam je drago što ste s nama i drago nam je da možemo zajedno danas da proslavimo Boga. Mi se naime nalazimo u serijalu koji se zove Svrhom vođena crkva. Ovo možda malo zvuči onako rogobatno, svrhom vođena crkva, šta bi to bilo? Ali evo da vam objasnim najjednostavnijim rečima. Mi želimo da znamo koja je naša svrha kao crkve. Mi ne želimo samo da budemo crkva da bi eto ljudi rekli, ej, evo još jedne crkve u Beogradu. Mi ne želimo da budemo crkva koja će eto imati neko drugačije ime od neke druge crkve ili pripadati nekoj drugoj denominaciji. Mi želimo da budemo crkva koju vodi svrha koju nam je Bog dao. I čitav ovaj serijal, ja sam pokušavao i pokušavam i večeras to želim da uradim, jeste da vas naučim kako da vernici, ti i ja, živimo život sa svrhom. Kako da ti i ja ovaj život maksimalno iskoristimo za Božju slavu. Da ne proćerdamo život, da ne proćerdamo godine, dane, da ne proćerdamo svoje darove, talente, sve ono što nam je Bog dao. Jer zapamti ovo, ti nisi ovdje slučajno. Ne mislim samo ovdje večeras. Ti se nisi rodio slučajno. Ti se ne zoveš slučajno kako se zoveš. Ti nisi slučajno muško ili žensko. Bog je imao svrhu za tebe od trenutka kada si začet. Kada je tvoj život počeo, Bog ti namenio svrhu. Božja reč kaže da te Bog poznavao čak još nigdje dok nisi bio začet. Bog zna sve o tebi i Bog želi da ti pomogne. I ako Bog zna sve o meni, ako Bog zna sve o tebi, i ako ti ja dolazimo u crkvu i zajedno proslavljamo Boga, tu nešto mora da se dogodi. Ti i ja ne možemo ostati isti. Večerašnja tema je, možete vidjeti u ovim vašim beleškama ako ste dobili, večerašnja tema je kako proslavljanje Boga sa drugima menja mene. E sad, u našem srpskom jeziku ova reč proslavljanje malo je onako... Možda nije u kontekstu crkve baš najjasnija. Možda bi ona stara, arhaična srpska reč štovanje Boga bilo možda prihvatljivije i razumeli bi o čemu se radi. Obično mi kad kažemo proslavljamo nešto, ne znam, proslavljamo rođendan, proslavljamo pobedu, dobro, pobedu ne proslavljamo, nešto drugo da proslavljamo. Ali uglavnom, šta znači proslavljati Boga? Jeste nekad razmišljali o tome? Zašto hrišćani idu nedjeljom u crkvu ili nekim drugim danom? Slobodno možete odgovoriti. Zašto ljudi koji kažu za sebe da su vernici odlaze za velike praznike ili svake nedjelje u hram, u crkvu, u zajednicu, u molitveni dom, kako god crkve nazivaju, mjesto gdje se okupljaju? Proslavljaju Boga. Au, bravo, slađa odmah, tačan odgovor. Zašto ljudi idu u crkvu? Da zahvale Bogu za nešto. To je dobar odgovor. Da se pokaje, jel neko rekao pokajanje? Utehe. Da odu tamo, može ih nešto tiši, neko breme nosi, lakše im je da odu u crkvu i da to predaju Bogu. Neki odu da traže Boga. Neki odu zbog radosti. Evo, ne znam da li ste večeras primetili, ali od trenutka kad smo ušli u ovu zgradu, prostor, bez obzira što ovo nije građevina kao što ljudi misle da treba da izgleda građevina crkve, ali ovdje se osjeća radost. I mi stvarno kao crkva stvarno se radujemo kad smo zajedno. Ljudi, sve ovo što ste nabrali je tačno. Sve ovo što ste nabrali je istin. Možemo još dodati, neki ljudi idu u crkvu da bi ono umirili savest. Neki ljudi idu u crkvu da bi ispoštovali nekoga. Neki ljudi idu u crkvu i možda je najveći broj ljudi koji u našoj zemlji idu u crkvu ne znaju zašto idu u crkvu. Ja sam kad bih pitali zašto ideš u crkvu, pa eto, ono, valja se. Običaje. Ljudi, ja ću vas danas naučiti najvažniju stvar koju se nadam da će promijeniti tvoj pogled na crkvu. Zašto hrišćani idu u crkvu? Zašto hrišćani, od kad je Bog namenio i naumio da se rodi prva crkva, zašto su se oni okupljali?
Koja je bila svrha njihovog okupljanja? Mi čitamo u Delima apostolskim da su molili se, da su imali večer gospodnju, da su jeli zajedno, da su delili sve što imaju, ali to je sve nus produkt njihove prve svrhe zašto se crkva okupila. A razlog je da proslave svemogućeg Boga. Mi se okupljamo. Naš prvi primarni cilj jeste da proslavimo Boga. Jer ako to nije naš primarni cilj, večeras samo vaše emocije će biti zadovoljene. Večeras ćete možda primiti kratkotrajnu utehu ili se ispuniti ono samo malo, ali sutra ćete ponovo biti onaj stari kakvi ste ušli. Ali ako dođeš u crkvu, ako se skupiš s vernicima sa ciljem ja želim da proslavim Boga. Ja želim da proslavim Boga. Ja ću pevati, ja ću se moliti, ja ću upijati njegovu reč. Svime time proslavimo Boga, Bog će promeniti tvoj život. Božja reč nam to obećava. Evo, ja sam za vas napravio jednu definiciju. Šta znači proslavljanje Boga? Evo, pogledajte ovdje na ekranima. Proslavljanje Boga bi možda ovako mogli da kažemo. To je iskazivanje ljubavi, možete zapisati ovo, i zahvalnosti. Proslavljanje Boga je iskazivanje ljubavi i zahvalnosti Bogu zbog onoga ko On jeste, onoga što je rekao, onoga što je uradio i onoga što je obećao da će uraditi. Ako vas neko bude pitao ikada šta je proslavljanje Boga, ovo je dobar odgovor koji mu možete dati. Proslavljanje Boga je iskazivanje ljubavi i zahvalnosti. Prošle nedelje smo govorili o zahvalnosti. Zašto iskazujemo ljubav Bogu? Pre toga samo da vidite ovaj stih. Kaže Isus, ovo je najvažnija zapovest. Voli Gospoda svoga Boga svim svojim srcem, svom svojom dušom, svim svojim umom i svom svojom snagom. Ljudi, mi proslavljamo Boga iskazujući mu ljubav. Zašto? Zato što Bog to očekuje od nas. Zato što Isus rekao, ako ti je nešto u životu važno, i ljudi, dobro me slušajte ovo sad, ako ste stvarno istinski hrišćanin, ako stvarno Isus Hrist vaš Gospod, večera ste uzeli večer gospodnji i potvrdili to, ili pričest, ako Isus stvarno vaš Gospod, ovo je ono što Bog očekuje od vas. Najvažnija stvar u tvom životu je ova, da voliš Boga svim svojim srcem. Znate šta znači to? Bog mi je najvažniji. Bog je na prvom mjestu. Da voliš Boga svim svojim umom. Znate šta znači ovo? Da volite Boga svim svojim umom. Da vaše misli budu preokupirane Bogom. Onim ko On jeste, onim šta je On uradio, onim što je obećao, sve ono što smo već rekli večeras. Ako si hrišćanin, to je ono što Bog očekuje od tebe. I ljudi, verujte mi, mnoge druge stvari zaokupljuju naše misli. Mnoge druge stvari se nalaze možda upravo sad dok sediš ovdje i slušaš ovu poruku u tvom srcu. Važnija ti je možda karijera, devojka, momak. Važniji ti je novac, slava, ugled, šta god, neka nova frizura. Ali sve to prolazno. Sve to će, Božja reč kaže, jednog dana nestati. Ono što ostaje je Bog koji se nikad ne menja. Bog koji je večan. I Bog, evo pevali smo večeras, koji je dao život za tebe i mene. Da bi ti i ja mogli da živimo večno s njim. Dakle, šta znači proslavljanje Boga, iskazivanje ljubavi i zahvalnosti Bogu? Evo još jednog pitanja koje će nam pomoći da razumemo zašto proslavljamo Boga. Evo, pitanje kaže zašto iskazujemo svoju ljubav Bogu? Ste se nekad zapitali zašto mi volimo Boga? Milostiv. Da, Božja reč kaže da je naš Bog milosti Bog. Zašto bi još mogli da volimo Boga? Pravedan. Ovo je dobar razlog. Jer živim u svetu nepravde. Vredan. A veran. Da, Bog je veran. Bog što kaže, što je obećao, On će to i uraditi. Bog voli sve nas. Slušajte ovo, prva stvar. Zašto iskazujemo svoju ljubav Bogu? Zato što smo stvoreni, slušajte sad ovo, da bi nas Bog voleo. Ljudi, tvoja i moja prva svrha rođenja je upravo ovo. Bog te je stvorio da bi te voleo. Bog te je stvorio da bi ti pokazao svoju ljubav. I znam da je možda nekim od vas ovdje sad teško to da razumete. Znam da neki od vas se možda borite sa ovom mišlju
jer prolazite kroz nevolje, patnje, kroz težak period svog života, možda stvari idu samo nizbrdo i razmišljate kako me Bog voli kad je moj život napravio ovakvim. Kako mi Bog to pokazuje ljubav kada sam ja u patnji, kada sam u problemu, kada sam u boli, kada čak ni ljudi me ne vole. Slušajte ovaj stih, 1. Jovanova 4.19. Kaže, mi volimo zato što je On prvi zavoleo nas. Ti i ja ne volimo Boga zato što nam je život dobar. Odnosno, da se ispravim, ti i ja ne bi trebali da volimo Boga zato što nam je život dobar. Ti ne bi trebao da voliš Boga zato što ti uslišio molitvu. Znaš, ja volim Boga zato što hteo sam to i Bog mi je dao. Ej, Bože, hvala ti, ti si najbolji. Ne, Božja reč kaže da mi volimo Boga zato što je Bog prvo zavoleo nas. Ljudi, dok ti Bog nije ispunio ni jednu molitvu, Bog te voleo. Dok još nisi primio ni jedan blagoslov u Bibliji da kažeš, ej, ovo me je Bog blagoslovio, ovo znam da dolazi od Boga, Bog te voleo. Božja reč kaže, dok nisi bio još ni začet u utrobi svoje majke, Bog te voleo. Ako si pravi hrišćanin ili ako želiš da budeš pravi hrišćanin, molim te, zapamti ovo. Ti i ja volimo Boga jer je On nas voleo prvo. Mi ultimativno volimo Boga zbog njegove ljubavi. Jer smo voljeni, čak i ako nam se čini da nismo voljeni. Bog je vera, neko je rekao. Bog je rekao da nas ljubi ljubavnju večnom. Bog je naime i pokazao svoju ljubav. Kako? Tako što je dao svog sina za nas. Tako što je pravedan umro za grešnike. Tako da je onaj koji nije kriv umro za prave krivce. Nema veće ljubavi od te, sam Isus kaže. To je Bog uradio za tebe i mene. Dakle, zašto iskažemo svoju ljubav Bogu? Zato što nas je Bog stvorio da bi nas voleo. Evo još jedna stvar. Zašto volimo Boga? Sad dolazimo do onih naših molitava i potreba. Jer sve dolazi od Boga. Zašto ti ja volimo Boga? Jer sve dolazi od Boga. Često sam to spominjao ovdje, dao onaj slikovit primjer, ali on se jako često čuje u ovom svijetu. Znate, ono ljudi kažu, s ovih 10 prstiju sve sam stvorio. Stolari kažu kasnije, ono, s ovih 8 prstiju ili 9 prstiju. Ali znate, ljudi kažu, sve što imam, ja sam to stvorio. Ili sve što imam, to je moj deda napravio. Ljudi, koliko god ovo zvuči lepo, koliko god ovo zvuči patriotski ili onako zdravo ponosno, to zapravo nije istina. Sve što ti ja imamo dolazi od Boga. David, koji je bio car, koji je bio obavijen bogatstvom, koji je imao svoju vojsku, koji je imao svoje sluge, koji je imao svoj dvorac, koji je imao i mnoge nevolje. Slušajte šta kaže. U prvoj knjizi Letopisa je zapisano, kaže David, sve je od tebe i mi ti dajemo samo ono što smo dobili iz tvoje ruke. Ljudi, sve što mi imamo je od Boga. Ja imam svoju suprugu, ne zato što sam bio izričito lep ili pametan, već zato što je ona dar od Boga. Ja imam ovu crkvu. Ne zato što sam ja naumio, ja jednog dana moram biti pastor i moram imati crkvu. Ja imam ovu crkvu, ja imam braći i sestre zato što ste dar od Boga za mene. Ljudi, kada se okrenete i pogledate jedni i drugi, neko je ovdje možda došao sa prijateljicom, prijateljem, neko je došao sa bratom, sestrom, neko je došao sa rođakom. Mi imamo jedni i drugi jer smo dar od Boga jedni i drugim. To delo koje nosiš, koje si kupio novcem, kako bi neko rekao, krvavo zarađenim novcem, si zaradio jer ti je Bog to omogućio. Jer ti je Bog dao zdravlje. Jer ti je Bog dao snagu. Jer ti je Bog dao razum. Bog ti je dao posao. Sve što imamo jeste od Gospoda. I zato ga volimo. I zato hrišćani trebaju da razumeju. Ja volim Boga jer auto koji imam je zbog Božje milosti. Jer porodica koju imam je zbog Božje milosti. Jer zdrava crkva u kojoj se nalazim je zbog Božje milosti. Ako ćemo gledati po zaslugama, znate šta Božja reč kaže, šta mi zaslužujemo?
četiri slova. S-M-R-T. Bože Ježiš kaže smrt. Svi su zgrešili, svi su lišeni slave. Svi su zaslužili smrt. Ali Bog ti je dao život. I Bog ti nije dao samo tako neki život. Bog ti je dao život pun blagoslova. Zato imaš razlog da voliš Boga. I evo treći razlog zašto iskazujemo svoju ljubav Bogu. Zato što nas proslavljanje njega. A rekli smo da je proslavljanje iskazivanje ljubavi. Zato što nas proslavljanje njega osnažuje. Proslavljanje Boga, kada daješ hvalu i slavu Bogu. Evo kada smo se večeras okupili, da vas pitam nešto. Možda je to samo do mene, ali evo ja ću vam reći moje iskustvo večeras. Kada smo pevali ovu treću pesmu pre pričesti, pre večere Gospodnje, u jednom momentu dok smo pevali refren pesme, put pravi i kako dalje idu reči, ja sam imao utisak da se ovaj plafon podigao 3 metra. Ja sam imao utisak da ću poleteti bukvalno ovdje. Osjetio sam snagu koju mi ne može dati ni teretana, ni ne znam ova ishrana, ni ne znam koja je pobjeda naše reprezentacije. Izvinjam ako sad neke mračne teme ubacujem. Ali ništa mi ne može dati snagu. Kao što je to onda kada proslavljam Boga. Kada kažem Bogu, Bože, ali ti si put pravi. Ti si tvorac čuda. Ti si svetlost u mraku. Proslavljanje Boga nas osnažuje. Zato mi iskazujemo svoju ljubav Bogu. Psalm 18, psalmista kaže, uz tvoju pomoć na vojsku jurišam. Sa svojim Bogom u zidine se penjem. Jedan prevod kaže, preskačem zidove. On je štit svakome ko se u njega uzda, jer ko je kao Bog osim Gospoda? I ko je stena osim Boga našega? Bog je taj koji mi daje snagu i moj put čini savršenim. Ljudi, ovako proslavljanje Boga menja nas. Kada smo zajedno, kada se udružimo u proslavljanju Boga, kada si došao možda u crkvu, jedva si se dovukao i nije ti bilo ni do čega, ali kada se zajedno udružimo da iskažemo ljubav Bogu, da iskažemo zahvalnost Bogu, ljudi, Bog čini naš put savršenim. Sutra neće biti najgori ponedjeljak u tvom životu, već će biti najbolji ponedjeljak u tvom životu. I znate šta je radosna vest? Zašto to ne obećava Danko? Ili ova crkva, ili ovaj sveštenik, ili ovaj pastor. To nam Bog obećava. Sa Bogom svaki put je siguran. I zato iskazujemo svoju ljubav Bogu. Ali to nas neminovno dovodi do još jednog pitanja. Ako sad znamo zašto treba da iskažemo ljubav Bogu, zašto hrišćani treba da idu u crkvu? Ljudi, mi ne treba da idemo u crkvu samo kad imamo problem. Ili samo kad je neki praznik. Mi treba da idemo u crkvu da iskažemo ljubav Bogu zajedno sa braćom i sestrom. I nema veze kako se zove, da li je to služba, bogosluženje, misa, liturgija. Mi idemo u crkvu. Naš prvi prioritet je idemo da kažemo Bogu da ga volimo. Idemo da zajedno proslavimo Boga. Idemo da mu služimo i da dozvolimo da Bog služi nama, da dozvolimo da nas Bog osnaži kroz to. Ali evo pitanje još jedno. Ako sad znamo da Bog voli proslavljanje, ako znamo da Bog želi da ga proslavljamo, evo pitanje, kakvo Bog proslavljanje voli? Ste vi, Gospodine, dobili popunjene beleške? Evo ga, pod broj 1. Bog voli proslavljanje iz celog srca. Ili sveg srca. Šta god da zapišete, te dve reči znače isto. To je ono što Bog voli. Ljudi, Bog uživa. Uživa kada vidi da tvoje srce se obraća njemu i kliče od radosti. Bog uživa kada vidi da ti pevaš iz srca. Prošle nedelje sam govorio o tome. Kako da pokažeš zahvalnost Bogu? Peva iz srca. Bog uživa u tome da tvoje srce se preliva od radosti i ljubavi ka njemu. Iako je možda bolno, iako je možda ranjeno, iako ti možda nije dobro, ali Bog te osnažuje kada ga proslavljaš. U drugoj letopisa 31 kaže u 21. stihu tražio je svoga Boga. Ovdje govori o caru Ezekiju. Kaže tražio je svoga Boga i radio svim srcem. I šta kaže Božja reč? I bilo mu je dobro.
Ljudi, zašto nekada mi, iako smo deca Božja, iako verujemo u Isusa, iako smo verni, iako znamo da Bog može sve, iako znamo da je naš Bog Bog čuda i da Bog može i da isceli, da Bog može da promeni i da pomogne, zašto nekada se osjećamo loše, zašto nam nekada nije dobro? Evo ti odgovor. Večeras nam je Bog dao odgovor. Dok sam pripremao ovu propoved, Bog je i meni dao odgovor. Zašto mi nekada nije dobro? Zato što ne radim stvari iz cijelog srca. I tačka. Kaže ovdje, služio je Bogu svim srcem i bilo mu je dobro. Nemate ovu rečenicu zapisanu i nećete vidjeti na ekranima, ali želim da podelim sa vama. Možete zapisati ako hoćete ili zapamtiti. Dobro mi je, ali stvarno mi je dobro. Samo onda kada proslavljam Boga svim srcem. Nekada dođeš na službu i osjećaš se ono wow. A nekada dođeš na službu, mislim u našoj crkvi možda je to teško da se desi, ali eto, pretpostavljamo da može da se desi. Odeš gori nego što si došao. Problem nije u crkvi. Problem nije u onom koji je možda propovedao ili bendu koji je vodio slavljenje. Problem je u tvom srcu. Nešto si sadržao u svom srcu. Nešto si samo pomerio u stranu i rekao, evo Bože, sedi tu. A Bog kaže, ne, ja želim tvoje srce celo. Bez obzira gdje ćeš biti sljedeće nedjelje. Bez obzira na koji način ćeš proslavljati Boga i sa kim ćeš to raditi sljedeće nedjelje. Ili možda sad od nedjelje, evo mi imamo sredom kućne grupe. Četvrtkom imamo alfu. Proslavljamo Boga kad god možemo. Ali zapamti ovo, da bi ti stvarno bilo dobro, Bog očekuje tvoje cijelo srce. Bog očekuje da svim srcem mu služiš. Zašto Bog to očekuje? Jer postoji proslavljanje koje Bog ne voli. Zapišite ovo. Bog mrzi neiskreno i isprazno proslavljanje. Malo zvuči ova preteška reč, kako Bog može nešto da mrzi? Da, Bog mrzi. Bog se zgražava nad neiskrenim proslavljanjem. Bog ne voli licemjerje. Bog ne voli isprazno proslavljanje. Znači što bi bilo isprazno? Kao ono što je dao primjer isprazne molitve. Puno reči, ali ništa ne dolazi iz srca. Sve dođe do plafona i odbije se ili padne odmah, kako je izgovoreno. Slušajte ove stihove Isaija 26.13. Imajte na umu da su ovi stihovi zapisani previše od 2000 godina. Slušajte šta kaže Gospod. Gospod kaže, ovaj narod mi samo ustima prilazi i usnama me poštuje, a srce mu je daleko od mene. Boje me se samo zbog zapovesti naučenih od ljudi. Da vas pitam nešto iskreno. Jel vam ovo zvuči poznato? Jel vam ovo izgleda poznato? Pitajte danas kršćane, zašto ideš u crkvu? Jel nešto loše će se desiti, rekao mi je sveštenik ili pastor, ako nisam redovan u crkvi? Pitajte ljude, zašto slave slavu? Pola njih ne zna da objasni, ne pola. Kamo sreće da je pola. Zašto to rade? Pitajte ljude, evo, da ne bude sad slave, sad potkačili smo samo jedne. Zašto proslavljamo Božić? Zašto imamo večer gospodnju? Zašto uzimamo pričest? Znate šta masa ljudi misli? Ej, ako ne uzmem pričest i udari me auto na ulici, ja idem u pakao. Jer sam mogu uzeti pričest i očistiti svoje grehe. Ono što smo naučili od ljudi. Bog ne želi da ga proslavljaš onako kako ti je Danko rekao da ga proslavljaš. Bog te naučio i uči te kako piše u njegovoj reči da želi da ga proslavljaš. Bog kaže svim srcem. Ljudi danas hrišćanstvo u velikom problemu, upravo zbog ovoga. Ljudi ponosno nose ime da su hrišćani, ljudi ponosno kažu da pripadaju ovoj naciji, ovoj crkvi, ovom gradu. I znate već kako to ide. Ali njihovo srce je daleko od Boga. Njihovo srce je daleko od Boga. Ne možeš biti hrišćanin i reći da je Isus tvoj gospod, a isto od tog Isusa psovati. Ne možeš biti hrišćan i reći da veruješ Bogu,
a ideš kod vračara i nosiš crveni konac i radiš gomilu stvari kako bi sam sebi pomogao ili neko da ti pomogne. Znate šta se dešava kada ljudi se boje Boga samo zbog onoga što su čuli od ljudi? Znate šta se dešava sa ljudima? Ljudi žive zarobljeni. Isus je dao život za tebe, Isus te oslobodio greha, Isus ti je dao večni život. Isus ti je raskinuo sve lance koje te sputavaju, a ti onda odeš čak u neku crkvu i ljudi ti ponovo stavljaju lance i katance i kažu ako ovako ne radiš, ako ovo ne kažeš, ako ovako nisi zapalio ili sveću ili šta god, ne valja. Ti ponovo postaješ rob. Ja te večeras ohrabrujem. Nemoj meni verovati na reč. Čitaj Bibliju. Ako neko od vas nema Biblije, evo mi imamo Biblije, baš ovu, savremeni srpski prevod. Iste kao i ove druge Biblije. Znači, ovo nije neka naša Biblija. Znate, ono ljudi kad kaže ovo je pravoslavna, ovo je katolička Biblija, ovo je protestantska. Čitao sam sve tri Biblije. Sve tri Biblije govori isto. Možda je dijalekt drugačiji, možda su neke reči drugačije, ali smisao Biblije na svim jezicima isti. Uzmi Božju reč i čitaj. Evo, ja te ohrabrujem. Kreni od Novog Zaveta, kreni od Evanđelja i čitaj Božju reč i Bog će ti otkriti kakvo on proslavljanje voli. Bog će ti dati jasnu svrhu i smisao da konačno razumeš zašto su tebi mama i tata, baba, deda ili kogod rekli i mi smo hrišćani. I vidjet ćeš i saznaćeš da bez obzira na sve običaje koje si čuo, na svu tradiciju koju znaš, Hrist je važan. Jer ni jedna crkva ne spasava, nego Hrist spasava. Bog mrzi neiskreno i isprazno proslavljanje. Da bi iskreno i svim srcem proslavljao Boga, treba da dođeš Bogu. Treba da tražiš Boga. Ne treba da se sakrivaš iza crkve, nacije, religije, bilo čega. Dođi kod Boga. Traži Boga. Bog će ti dati pravu porodicu. Bog će ti dati pravu crkvu kojoj služiš. Ljudi, ja vas sve ohrabrujem. Ako nemate crkvu u kojoj idete, isprobajte centar crkvu. Mi želimo kao crkva da prosimo Boga. Nas ne interesuje da li će nas neko zvati protestantska crkva ili ova. Ljudi, te reči ne postoje u Bibliji. Ili smo Hristova crkva ili nismo. Ako nemaš crkvu u kojoj ideš redovno, ja te pozivam, dođi i isprobaj ovu crkvu. Isprobaj zajedništvo ovoj crkvi. Ja verujem da će te Bog osnažiti. Ja verujem da ćeš ti biti na blagoslov drugim ljudima ovde. Ok, kakvo proslavljanje Bog voli? Voli iz celog srca. Voli proslavljanje svim srcem. I evo posljednja stvar, vrlo praktična, kratka stvar, uputstvo za tvoj i moj svakodnevni život. Kako da pokažemo Bogu da ga volimo? Evo, ako sad razmišljam, ali ja to želim. Bože, šta treba da uradim da bi ti pokazao da te volim? Evo, 7 načina da proslaviš Boga. Prvi način, slušajući i izvršavajući njegovu reč. Nećemo čitati ove referentne stihove, ali sam ih naveo ovdje, imate ih na beleškama. Kući kad odete, pročitajte ove stihove. Mogu da vam samo parafraziram. U Jovanu 13.17 Isus kaže, sada kad ste čuli ove reči, činite tako. Ljudi, uzaludi, ako mi čujemo Božju reč, oduševimo se, ali odemo i radimo stvari kako smo radili pre. Ako želiš da pokažeš da voliš Boga, čitaj njegovu reč i izvršavaj ono što je tamo pročitao. Druga stvar, pevajući mu iz celog srca. Ja mislim da za naš narod ovo uopšte nije problem i nije komplikovana stvar. Naš narod voli da peva. Naš narod voli slavlja. Ali ovdje ne govorimo o takvim pesmama. Ovdje ne govorimo o pesmama gdje moraš da se naliješ alkoholom da bi te pogodilo i da bi ono uživao. Ovdje govorim o pesmama gdje možeš biti opijen Duhom Svetim. Gdje možeš biti dotaknut Duhom Svetim. Gdje možeš doživjeti Boga kao nikada do sada u svom životu. Kroz čitavu istoriju ljudi su pevali Bogu. Muzika je stvorena da se Bog proslavi, ali je đavo iskoristio i danas koristi muziku na najžešći mogući način da ljude odvrati od Boga. Pogledajte koliko imate poznatih muzičara danas. Koliko imate zvezda samo u našem ono XU regionu. Gde su ove pesme koje mi pevamo? Gde su ove hrišćanske pesme koje mogu da dotaknu ljudsku dušu?
Nema ih zato što je narod okrenut Sotoni, okrenut emocijama. Ali ti ako želiš da iskreno pokažeš ljubav Bogu, evo mi ti dajemo prilike da mu pevaš pesme koje proslavljaju njegovo ime. Ako ne znaš gde da nađeš takve pesme, imaš na YouTube, ukucaj hrišćanske duhovne pesme. Na Centar crkva našem kanalu imamo nekoliko pesama snimljenih koje smo ovde snimali. I ja vas ohrabrem, pevajte te pesme. Kada vam je teško, pevajte te pesme. Kada ste radosni, pevajte Bogu iz celog srca. Bog uživa u tome. Dok mu pevate, vas Bog osnažuje. Treća stvar, kako možemo da pokažemo Bogu da ga volimo? Tako što ćemo se moliti zajedno. Tako što ćemo se moliti zajedno. Ljudi, mi svake srede imamo nekoliko kućnih grupa. Gde u manjim grupama se nalazimo, čitamo Božju reč, proučavamo Božju reč i znate šta radimo? Molimo se jedni za drugi. Molimo se za potrebe koje imamo. Molimo se i za potrebe ljudi koji nisu u našoj kućnoj grupi. U sredu smo se molili za ovu službu. Molili smo se za vas i za vas koje nismo ni znali da ćete biti ovde. Bog to voli. Bog voli kad se njegov narod okupi i kad mu se moli. Četvrta stvar, kako možeš da pokažeš Bogu da ga voliš uzimajući večeru Gospodnju. Evo, to smo večeras uradili. Kaže Isus, ako želite da imate udela sa mnom, znate šta znači uzimati pričest i večeru Gospodnju? Odnosno, da vam odmah kažem šta to ne znači. To ne znači ako si uzeo hleb i vino, sad su ti svi gresi oprošteni. Gresi su ti oprošteni i pre nego što si to uzeo, gresi su ti oprošteni onog trenutka kada si život predao Bogu. Ako život nikada nisi predao Bogu, možda si kršten, možda smatraš sebe hrišćaninom, možda svetkuješ praznike, držiš se svega što su te ljudi naučili. Sve je uzalud i sve je džaba. Neću vam se izvinjavati što ovo ovako zvuči, ali ovo je istina. I ovo si trebao danas da čuješ. Sve je uzalud ako Isus Hrist nije tvoj Gospod i Spasitelj. Ako ne razumeš da je On zbog tebe došao na ovaj svet. Da je On zbog tebe došao na ovaj svet. Kaže u Isaiji 43, kaže, imenom sam te pozvao, moj si. Sve je uzalud. Čak i pričest, čak i večer Gospodnja, ako ne shvataš da Isus tvoj Gospod i Spasitelj. Ali ako shvataš i želiš da mu pokažeš ljubav, uzmi večer Gospodnju. Nemoj ni misliti, ona druga kraljnost, nisam dobar, nisam savršen, nešto sam se posvađao sa ženom, ne treba da uzmem. Ne, naprotiv. To nas baš podsjeća da kažemo, Hriste, sve ti predajem. Evo, iznova ti sve predajem. Ja želim da imam udela sa tom. Ja želim da moj život bude bolji. Peta stvar, kako možeš pokazati Bogu ljubav? Iznova posvećujući život Bogu. Znate, ljudi neka kažu, predao sam život Bogu, krstio sam se i to je to, kraj. Ja sam svoje odradio, ja sam svoje završio. Ali Božja reč nas uči da mi živimo život hrišćana kao jedan proces. Ne kao sprint trku, već kao maraton. Pavle kaže, trku sam istrčao, veru sačuvao i sad me čeka venac pravednosti. Ljudi, mi kroz život, konstantno, svaki dan, sebe treba da predemo Bogu. To je vera, to je hrišćanstvo. Predzadnja stvar, kako možeš pokazati Bogu da ga voliš? Dajući nazad. Dajući nazad Bogu deo onoga što si od njega primio. Prošle nedelje sam govorio, neću sad zadržavati se, neki su mi rekli, previše si grlio ovu kutiju za priloge, dok si objašnjavao šta znači davati prilog Bogu. Ali dati Bogu ono što si od njega primio je pokazivanje ljubavi. Mi nemamo kutije za dobrovoljne priloge ili u nekim crkvama korpe da bi, ne znam, neko se obogatio i zaradio toga. Imamo to zato što je to Božji princip. Mi ono što imamo, deo toga želimo da vratimo Bogu. Znate, neko kaže, joj, jel kod vas u crkvi ima desetak? Znate, ono, od svega što zaradiš, 10% daš Bogu. Ja kažem, ima. I onda kao Isus sa onim bogatim mladićem, okrenu se i ode smrknutog lica. Dobio si od Boga 100%. Žao ti je da daš 10%. Dobio si od Boga toliko. Žao ti je da nekad podeliš nešto što si dobio sa drugim. Da budeš velikodušan. Bog ti je dao sve što imaš. Bog ne očekuje da mu daš deo toga.
Jer Bogu nešto fali i trebamo. Ako Bogu ne daš, Bog će biti u problemu. Znate, ova crkva, ako svi ne damo desetak, mi ćemo se ugasiti. Nije tačno. Reći vam istinu, ne daju ovde svi desetak. A crkva postoji već 7 godina. Bog se brine za svoje. Ali kada odlučiš da ne daš, kada odlučiš da budeš, narodski rečeno, stipsa, kada si pun sumnji, kada ti razmišljaš, neću ja da dam tamo, ne sviđa mi se kako Danko propovede ili bilo koja druga crkva da si. Sam sebi kradeš blagoslove. Bog kaže dajte i daće vam se. Bog kaže u jednoj knjizi proroka, tamo kaže iskušajte me i vidite. Donesite u moj hram, donesite i dajte i iskušajte i vidite, neću li vas blagosloviti. Darežljivost je jedan od odličnih načina da pokažeš Bogu da ga voliš. I darežljivost nije samo davanje novca u crkvu. Darežljivost prevazilazi desetak. Darežljivost je ono što daješ preko onoga što Bog kaže da treba da daš. Darežljivost je da otvoriš vrata svog doma za nekoga. To je darežljivost. Darežljivost je da sa nekim provedeš vreme i to je davanje. Poslednja stvar. Kako mogu da pokažem Bogu da ga volim? Krsteći se i javno ispovedajući svoju veru. Ljudi, ovo je važna stvar. Ako želiš da pokažeš Bogu da ga voliš, ako si primio Gospoda u svoj život, vernik si, i kažeš, Bože, ja pripadam tebi, Bog kaže da treba da se krstiš. Ako neko ovde od vas razmišlja i nije mu jasno, ali zašto da se krstim, kako da se krstim, zašto je to važno, ja evo prihvatam veru, ali taj deo ne razumem, ako sam već kršten, šta će onda biti, da li poništavam ono ili... Evo, dođite, razgovarajte sa mnom. Rado ću vam objasniti, zajedno ćemo pogledati u Božoj reči šta znači krštenje. Možda najbolja slika krštenja je kao ova burma koju ja nosim. Znate, ja mogu slađe reći da je volim. Ja mogu reći slađe, ja ću sve uraditi za tebe, ali znaš šta, dobro je da mi živimo ovaj nevenčani i da nemamo baš neke ono obaveze. Ne moraju svi da znaju da smo ti i ja zajedno. Krštenje je javni čin gde pokazuješ ljudima ja pripadam Bogu. Sam Isus se krstio. Sam Isus nam je dao primer toga. I zato ako neko od vas želi da se krsti ili razmišlja o tome, dođite posle ove službe ili sledeće nedelje kad god želite, rado ću pričati s vama i objasniti vam zašto je krštenje važno. I zašto je upravo to nešto što Bog voli kada činimo. Evo, čuli smo danas šta proslavljanje čini u tebi i meni. Čuli smo danas da proslavljanje nas osnažuje, da Bog očekuje da ga proslavimo svim srcem, da Bog ne želi neiskrenost. Čuli smo da je Bogu proslavljanje važno. Imam jednu misao sa kojom bi vas večeras ostavio. A ta misao je ova, imat ćete i na ekranima. Gledajući druge ljude kako proslavljaju Boga, nije proslavljanje Boga. Bog želi da se uključiš. Bog želi da ga ti proslaviš. Bog ne želi da dolaziš u ovu crkvu ili bilo koju drugu crkvu i da budeš neku masi ko se oduševljava gledajući druge ljude kako bivaju ispunjeni Duhom Svetim, a ti odeš kući isti. Proslavljanje Boga dolazi od tebe. Ne samo od dolaska u crkvu. I to je važno da čuju ljudi ovde. To je važno da čuje naša zemlja. Jer mnogi ljudi idu u crkvu. Masi idu u crkvu. Evo sad će biti Božić, vidjet ćete. Tu su službe, liturgije koje se prenose na televiziji. Ali proslavljanje Boga nije biti deo mase. Proslavljanje Boga je da ti svoje srce, svim srcem kažeš Bože, ti si moj Gospod. Ti si onaj u koga verujem, ti si onaj kome život predajem, ti si moje pouzdanje, ti si onaj koji želim da moj put učini savršenim. To je ono što Bog želi od tebi i mene. Amin. Hajde da se pomolimo i onda ćemo otpevati još jednu pesmu svi zajedno da proslavimo Boga svim srcem. Gospode, hvala ti za tvoju reč i hvala ti Bože što stvarno tvoja reč je tu da nas nauči, da nas pouči i da nam Gospode pomogne da na praktičan način promenimo stvari u svom životu. I Gospode, ja te molim, pomozi nam da stvarno evo večeras čuvši ovu poruku šta je proslavljanje Boga, stvarno budemo spremni da te proslavimo, da ti iskažemo svoju ljubav i svoju zahvalnost. I da jedan od najboljih načina za to jeste, Gospode, da
Oni koji to nisu uradili, danas urade po prvi put, svoj život predaju tebi. A oni koji to jesu uradili, Gospode, da iznova predaju svoj život tebi i da ti pokažu zahvalnost. Hvala ti, Gospode, slavimo te, zahvaljujemo ti i molimo te da nas ti vodiš. U Hristovom imenu. Amin.